I Dara Bubamara je otpočela sezonu ljetnjih nastupa na Crnogorskom primorju. Publiku je zabavljala u noćnom klubu Hyde. U Budvi za nastup se naravno tražila karta više. Kao i uvijek kada Dana nastupa u Crnoj Gori. Evo još malo vreli kadrova iz doći do kluba Hyde u Budvi, a onda razgovor sa Darom na sve one teme koje danima intrigiraju javnost. Idemo slikom do noćnog kluba Hyde u Budvi. Dragi poštovani gledaoci, gore more, tope se planine, od ljepote Dare Bubamare, stigla je Dara. Dara je stigla u Crnu Goru i evo nas u najluksuznijem hotelu na Jadranu, hotelu Splendid. Dobroveče Daro, kako si, što radiš? Hvala ti lepo i uvijek se nasmijem, stvarno. I na Instagramu kad te gledam i stvarno onako izuzetno si mi stvarno dragi, hvala ti na komplimentima. Tačo je, gori sve, gore more, gore tople, i ja gorim, Dara, sijem kao milion, znaš, sijem kao milion. A ti si u mraku s njom? Da, tako da, a to ne. Ne, on nije u mraku, ali tako sam. On je sa mnom, da. A i nije u mraku. Vidi se dobro, tako. Daro. Tako da, dobroveče svima, dobroveče svim gledalcima. Drago mi je što sam stigla u Crnu Goru, poželala sam se Crne Gore, nisam dugo bila. Sinoć sam doputovala iz Turske. Bila sam u Bodrumu, tako da jednostavno idem za suncem, idem za morem. Daro, pa možda si ti to sunce zapravo. Što misliš, ne sradi? Pa ja sam sunce ljubavi. Opa! Daro, ti si rekla da goriš sva. Pa da li ćemo večeras trebati vodu da prospimo, da kažemo? Pa ne, kao tom fazonu, žargonski gorim. Da, da. Stvarno sam onako prezadovoljna. Eto, hvala Bogu, završila se ova prokleta korona. Nadamo se da više neće biti. I zadovoljna sam. Živa, zdrava, predivnog sina, divnog oca, brata, Daro, porodicu koja me podržava, divnog dečka, sve. Daro, večeras u Splendidu. Znači, treba da se zna gdje se snima Dara Bubamara, jel' tako? Ne te da kažemo prčvare i slično, nego ti ne želiš. Ne ima problem to, znaš, da se snimam se, ali... Ti si meni jedno rekla buđaci ili tako? Pa ne, nego... Uvijek tamo stimamo, znaš, čuje se neka muzika, neke daske, tamo propadamo, razumeš, nema potrebe, kad sam smeštena ovdje i uradimo ko ljudi, brate, intervju, ne, ono, muzika se čuje, tamo neki skaču, propada, razumeš, one daske i ono. Samo što ne padaju. Pa da, znaš, pošto to je inače iza backstage-a, to je onako sve ono nesređeno, tako da treba da uradimo ove intervju kako nam dolikuje. Upravo, Daro, tamo je i crveni tepih, posle ćeš ti tamo i prošetati. Da, to smo se zezali kad je bila korona. Ja rekao, kad budem se sve to završila, Boža me rekao, nek me čeka sa crvenim tepikom. Daro, ti si jedina, ali jedina, samo što moram da kažem, da odbijaš čak nastupe po Crnoj Gori. E, zbog čega? Po Crnogorskom primorju? Ne, ne, ne sam po Crnoj Gori svuda. Sad ću te reći zašto. Mislim, da mi ljudi shvate nešto pogrešno. Ja stvarno, posle korone sam snimila pesmu i sve to munjevito krenulo. Imala sam i neke reklame, spotove, emisije. Bukvalno sam ono, što kažu, u šesu sam u brzinu bacila i to je stvarno onako sve naporno i sve. Tako da, a navikla sam tokom korone da se malo i odmaram i dosta sam i putovala. Tako da sam baš onako se bila malo morila, pa sam malo bila na odmoru. Ali baš taj period kad sam bila na odmoru u Bodrumu, menadžer me zove 16. Crna Gora, 17. ovo, 18. Kragujevac. Lekica naš. Da, lekica naš. Ja kažem, nema šanse, ako idem na more, razumeš, ono. Onda sad isto, za avgusta je tako, šanse nema, idem na more, ovo, ono. Znaš, on kaže, jebate, kaže, bože, prosti. Kaže, ti si jedina pevačica koja, kaže, i to sam nastup. Pa vidi, znači, ono, ne treba, ono, srljati. Treba, ja dosta radim, ali ne treba sad, ono, sad...
pada ti u nesvest, razumeš, iz grada u grade sve opušteno, dva nastupa, pa onda malo pauza, pa opet... Pauza, Tajland, pa... Daro, mnogi ti zamjeraju što stalno kao pričaš o luksuzu i što si stalno po luksuznih... Ja uopšte ne pričam o luksuzu, ja samo slikam gde budem. Znači, ja nemam što da pričam. Ja nikom ništa ne pričam, a svi pričaju o Dara, portali Dara, luksuz Dara, ja nikom ništa ne pričam, ja samo slikam mesta i destinacije gde sam. E sad, mislim, pritom nisam nikom ništa ukrala, zarađujem, radim, tako da, što bi lagala, što sad kao treba da snimam, ne znam, sad neću nikog da uvredim, ali da snimam da bi kao ispala skromna. Ja sam skromna kao čovek, ali u životu sam sebi napravila da sam, kako da kažem, jedna gospođetina koja je sebi omogućila da može da putuje, da ide na more, dobre hotele, tako da ja samo slikam da modesam. Eto, što nekom smeta, normalni ljudi svi kažu svaka čas, haos, ono, razumeš, a ovi ljubomori, to će uvijek biti, ali mislim, to ja, stvarno, prevazišla sam davno. Ma eto, tako ba briga ko šta priča i jedni čak i niti portale te, ne čitam. Jedno kada je nešto baš onako žestoko, a onda samo nazovem advokata i tužim, znaš. Daro, ima i naslova. Dara u minijaturnom kupaćem kostimu, Dara vozi skuter, Dara ovo, Dara ono. Da li ti to smeta? Pa ne, oni... Pokazala sve, Dara... Ne, oni to svake godine isto pišu. Isto pišu, zato što ljudi jednostavno, to sam skontala, da kad mene stave na portal, to je čitano, i to je to. Ja svake godine sam u sličnim kupaćim kostimima, znači ono isto, a ima što da se vidi, dakle. Da, tako da to ne znam šta je to čudno, ono, ali verovatno je, kažem ti, to čitano i onda stavljaju. Interesantna sam im, šta da kažem. Daro, da. Zvijezda sam, kada u Crnoj Gori. Daro. Daro Bumara, najčešće kada u Crnoj Gori kaže, a Daro Bumara, ja te volim, a što te moja majka voli? A moja majka te obožava. A znaš šta je kad Crnogorcu majka obožava? Da, meni je najčešće kao ono Lukas rekao, Daro bi te Daro. Da. E, sam to čula. Da, Lukas kao našali se, Daro bi te Daro. Pa da, dobar. Pa dobro, Lukas je uvek bio onako posebno inteligentan i duhovit. Ili ona kada je rekla, ne znam koji zvorinka Milošović, duri bubu mu. A ne, ona je na svom tom jeziku. Koji je to jezik? Vlaški. Vlaški. Duri bubu muri. Ona rekla, je pitala nešto kao fazona, kaže, ona sad će da kaže kako se kaže Dara Bumara na vlaškom. Kaže ona, duri buba muri. Bip, u meni će ja pali. Znači, nisam znala da može ime da bude na nekom drugom jeziku drugačije. Čak i Francuzi kažu Dara, ali ono duri bubamuri, ajde. Daro. Vlaški je drugačiji. Daro, hoću ovo da ti kažem sad kad... Daro, kad već pominjamo te svjetske zvijezde, i svjetske zvijezde prate skandali, pa na koji si ti možda skandal najponosnija? Tvoj. Pa imam neki skandala koji nisam ponosna, ali sve to dobro za showbiz, sve to negde tako morala da bude. I sve na kraju to bude dobro za mene, ali jednostavno to se meni sve slučajno dešava, i moje provale i moji mimovi u emisijama, to je sve slučajno, spontano, i jednostavno zato me možda i ljudi vole što sam prirodna, normalna. A kažem ti, što se tiče te neke svetske priče, mogu ti reći da sam, otkad je ovaj ludilo internet, senzacija, strašno da prilazim i stranci da se slikaju. Znači, dosta su mi Turaka prilazili sada, dosta su mi Rusa prišli da se slikaju. Ja joj kažem, kao možemo se slikati, ja kažem, why? Pošto ono kao, znaš, zašto slikaš, kao pa ti si zvezda, mi te pratimo na Instagramu, ono, ja kažem, ok, znaš, tako da je to jako lepo. Da, da, moramo da pitamo i za ljubav. Cvjeta, cvjeta, Božo, dobriša, ne može biti bolje. Cvjeta, ko pupolje. Daro, moramo da pitamo, što je prednost biti sa mlađim momkom, jer to u svijetu normalno, a ovdje malo isporavaju, sama znaš. I ovdje je normalno, samo što se foliraju i lažu, razumiješ, nego ja sam bila prva koja to rekla, onda su posle mene svi kao priznali neke veze koje su razlike u godinama, a niko nema muda da to prvi uradi. A pošto sam ja osoba koja nikad ništa ne laže i uvek kažem iskreno, i mislim da to nema nikako. Prvo, kao, treba imati hrabrosti biti kao sa mlađim, jel? Ali s obzirom da sam ja takva,
energična, tu uopšte nema nikakve razlike. Bukvalno, često puta on meni kaže da se ja neka ponašam kao da imam 15 godina. Kao da on ima sa onim njegove godine. To ste se zamijenili. Da. To je ta energija. I planovi za naredni period, samo radno, Crna Gora gori, sve. Crna Gora ima, znači, danas je Hajd klub, 26. terasa. Onda ponovo 8. terasa. 8. terasa. Biće tu još terasa i mora. I mora. Da, zato što mi se sad dešavalo da god sam pevala, svi zovu mog menadžera lepo, kažu, e, hoćemo još, kao, može koji termin. Može još, ljudi gledaju, Dara. Kažu, hoćemo još. Daro, evo i da završimo razgovor uz tvoju pjesmu, super, 20 godina fudbalera pa Pravac Rivijera. Ne u tvom slučaju, nego generalno to djevojke vole ljeti kada dođu. Pa vole djevojke dva fudbalera i Rivijera, to današnje vreme. To je baš pesma, eto viš, pogodila sam te koje godine izašla ta pesma. Ali kao da je danas. Kao da je danas, da, to je živo današnjih devojaka, nažalost. 20 godina fudbalera pa Pravac Rivijera. Hvala, Daro. Hvala i vama, pozdravljam sve vaše gledalce. Pozdravljamo našeg rumenića. Našeg rumenića, našeg slatkog rumenka. Ije, jeste. Pozdravljamo rumenića. Da, i evo, rumenići, kako smo ti rekli. Ponovo Dara u emisiji. To snimali tamo gde pa Čavra snimaju, nego ovde. U Splendidu i ponovo Dara u emisiji nakon 24 časa. Da, ponovo. Pa ja sam kod rumenića svaki 12 sati. Da, svaki dan na 12. Uključim, ja sam na televiziji. Rumenić, ljubimo. Pa misli, koga će da stave, mislim, realno, ovaj, ko je aktualno. Prčvara, jeste. Treba, Rumenić isto voli luksus, tako samo luksus. Jeste, samo luksus. Ljubim vas i pozdrav iz Montenegra. Rumenić, tako je da još je čestu.